Kao i prethodnih godina, javno preduzeće Gradska toplana je u želji da što spremnije dočeka novu zimu, odmah po završetku prošle grejne sezone započela remont postrojenja. U ovom remontu najpre sve slabe tačke koje smo primetili u prethodnoj grejnoj sezoni gledamo da saniramo i evo u ovom trenutku ja mogu da kažem da je nekih 80% remonta završeno i ostalo je tih 20%, to će početi već od ponedeljka i ja očekujem da tamo početkom septembra već budemo spremni potpuno za novu grejnu sezonu. Zbog trenutne situacije na svetskom tržištu vlada velika neizvesnost oko nabavke energenata za novu grejnu sezonu. Ono što je, da kažem, prednost Pirotske toplane, to je što imamo alternativu, imamo dva energenta, poslednjih par godina koristili smo komprimovani prirodni gas, međutim ovaj sistem za mazut je i dalje ostao aktivan, nama bukvalno treba par sati da naš sistem sa gasa prebacimo na mazut i mogu da kažem da što se tiče energenta stvarno je velika nepoznanica u ovom trenutku, međutim ono što daje nadu to je što smo bukvalno u svakodnevnom kontaktu sa našim resornim ministarstvom, dostavljamo podatke, vidimo da se svi trude oko toga, da se spremaju neki krizni planovi. Predstoji javna nabavka energenata za narednu sezonu. Više detalja znaće se posle sastanka u resornom ministarstvu. Imamo najavljeni i očekujemo neki sastanak u ministarstvu u narednih desetak dana kada ćemo preciznije znati šta će biti sa energentom, koji ćemo energent koristiti, šta će biti bolje za nas, na koji način ćemo grejati. Ono što opet kažem daje nadu, to je da sigurno će grejanje biti, vidjet ćemo kako i na koji način, ali mislim da, s obzirom da imamo jak grad iza nas, jak budžet iza nas, jaku državu, da se svi bave time, ja stvarno imam nadu da će ova grejna sezona proteći za naše korisnike onako kako treba. Najznačajnija investicija koju Gradska toplana treba da realizuje ovog leta je rekonstrukcija toplovoda u Vukovarskoj ulici. Projektna dokumentacija je već završena. Ćirić očekuje da uskoro bude raspisana i javna nabavka. Tu ima određenih problema zbog stalnog rasta cena građevinskog materijala. Ćirić ipak veruje da će i ovaj posao biti uspešno realizovan do kraja ove građevinske sezone.